Hvala. Pa inače ne pričam puno, tako da eto, što se tiče Dalile, sa Dalilom sam bila u lošim odnosima i kada sam izašla odavde i posle kada sam se vratila. Mi smo nakon toga to rešile, popričale nasamo. Eto, samo i sebi kao i uvek uskočim u stomak, posle se pokajem, ishitreno reagujem. Tako da eto, što se Dalile tiče, eto, rešile smo te odnos koji smo imale. Sad smo u nekako korektnim odnosima, da sam promenila mišljenje, jesam. Tako da eto, mislim da ne trebam dalje da dužim. Što se tiče Dejana, mislim da i ptice na grani znaju da imam lepo mišljenje o njemu. To sam i iz polja pričala i od dok sam bila i nebitno. Šaljem u izolaciju. Ajde, neka bude Dejan. Dejana. Toliko od mene. Ćao. Martina je poslala Dejana, sačuvala Dalilu. Sada ćemo da čujemo... Ok, ljudi, tiše. Sada ćemo čujemo MC Alex. Alex, hajde čujemo i tvoju nominaciju. Kratko, jasno, živ ti ja. Tiše. Pa šta deće ljudima koji su ovdje prošli sve i svašta tugu, steću bol, poniženje itd. Ali evo, krenut ću od Dalile. Evo, od početka imamo dobar odnos, stvarno nikad me nije uvrijedila. Uvijek je iznosila svoje mišljenje sa tim da nikad kroz to nije provlačila da me nešto uvrijedi, ponizi itd. Imamo dobar odnos, neću komentarisati njene odnose ljubavne. Nekoj ko se od prve tvoje nominacije nisam promijenila mišljenje, smatram da si jaka i hrabra. Nekako se dižeš kao Feniks iz pepela svake situacije, što rijetko ko može, svaka ti čast na tome. Ja znam samo jednu jaču osobu od tebe, pa se znam. Što se tiče Dejana, eto šalini utku. Što se tiče Dejana, također nikad me dečko nije uvrijedio, imali smo dobar odnos do situacije dok ja nisam prokomentarisala to što sam vidjela na žuci. Nije mi to zamjerio direktno, nego kroz neki komentar kasnije u svom izlaganju indirektno gdje sam vidjela da mi je zamjerio. Mislim da mogao je samo da ustane i da kaže da to nije istina, da možda sam ja nešto permontovala. Nisam ja nešto tešarila okolo, čisto smo ujutru s kafu razmatrali šta je to što je dovelo Dejana do one situacije na žurci, gdje sam ja to prokomentarisala i to je to. Nemam loše mišljenje, čak što više zanimljiv mi je. Tu ste blizu. Tu smo blizu i šalimo se. Kako ste preudala? Ko? A ti kak si došao? A ja, da. Imao tog dugo baš. Eto, samo zbog te situacije gdje možda mi je mogao reći tu za stolom šta i kako. Poslat ću Dejana. Nemam loše mišljenje, zaista. Ostavit ću Dalilu. S njom sam i svakako tu bolj. Perem stvar. Eto. Dejan hoće ti odgovoriti. Dajte mi da ga gađe neče. Ne, znaš kako, zato što, naravno sam zamerio, zato što osoba s kojom provodim tu non stop nikad je uvredio, nisam, niti sam joj šta zamerio u odnosu sa Matorom. Ako sam imao šta da posavjetim, kažem da im nešto ne treba, to sam rekao, ni kad je Matora prilazila, ni kad je bilo šta, nikad rešto, ništa roše, nikad nisam rekao, niti sam bacio zvrčke, niti bilo šta. Dalila, a šta je loše, a šta? Uljara. Ne, ja samo da prokomentar... Miću, šta je loše to što sam ja prokomentarisala situaciju? Možda ja nisam u pravu. Možda nisam u pravu, možda da mi se kaže da nisam u pravu, ja ću daći okej, možda nisam u pravu i čao. Pa evo baš govori. Ja tebe nisam jednom negativno komentarisao, da li si ti dobra s Matorom ili nisi, da li ste u raspravi ili bilo šta. Nis nikad. Smatram da ti koja si dobra tu sa mnom i dobra sa Aleksandrom. I dobra sa Aleksandrom smatram da to što si ti uradila je bilo nešto najpodlije što je mogla se uraditi. A u jednom trenutku staješ na neku stranu, onda ne vidiš da je odnos koji si mogla da pomiriš i da napraviš situaciju da bude pozitivna. Ti nisi rekla da je neka druga osoba plakala, to nisi videla, ali si videla moj pogled za koji si posle istrčala da slušaš raspravu gdje si počela da prenosiš to po kući. Razumeš? Nije po kući, dobro. I onda ispada da ja s osobom s kojom sedim mi pravi zvrčku, a umjesto je mogla druga situacija skroz da bude po komentarica. Dobro, ja sam inače poznata po spletkama i to, da. Kako? Ja sam inače poznata po spletkama. Ja pa nisi poznata, ja ne znam da li si poznata po spletkama, ali ja ti komentarišem sa moje tačke gledišta prema meni. Okej, imaš pravo. Zato što sam ja tebi nisam smatrao da ćeš to, tako da to je to. Mislim da je moglo skroz drugačije da se kaže da je bila druga situacija koja je mogla da učini nešto dobro,
ali si ti uradila nešto što će da napravi loše, gde je krenula priča, gde smo mogli Aleksandra da uđemo u raspravu, da se iznervira, da bla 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 bla, milion nekih stvari, a dobri smo. A na primjer, ja tebi nikad niti sam komentarisao kad je bilo ono sa, neću da napominjem, sa ispolo bi da napominjem, nisam komentarisao tvoj odnos, uvek kad sam imao priliku da dao sam neki kratak savjet, da li nešto treba ili ne treba, da ne bude osuđena od strane svih ljudi ovde, tako da mislim da je to bilo loše sa tvoje strane što si ti uradila, ali opet okej, okay. Čisto se zna zašto nismo u... Evo Dejane, mora da odgovori i MC Alex, mi ćemo sada čujemo... Na Dejana. Ne, na mene nego. Na Dejana, šta god mu se nekako kaže, on to... Ne smatram ja samo na sebe. Aj, dobro, Miče, ne znam što ga kaže. Ja mali dek. Alo, što si ga žalio? Što sam rekao, ko te jebe? Ja sam ga rekao da sam ga žalio. Kad je bio u kanalu, svi kao plaćate, sad kao... Budite iskreni, Dejana, kao uvijek. Nisam ja to ispustio, Mičo. Koga jebe? Koga jebe? Kad je bio u kanalu, ja se tada najste kritikovu. Dobro, Mičo, ja ovo pričam za Dejana, ne znam zašto se ti miješaš, ja to što sam vidjela, ja to nisam izmislila, razumiješ? Kako sam rekao njoj? Dalila je najstrašnije blatko na nju, ona šalje Dejana. Ne znam koji ti je čevo, večeras sve napadaš. Nije jao, ovo je moja prijela kada šta misliš, a ne jao, šta jao? Šta jao? Ko jao uči? Jao paom. Idemo dalje, Ana Jovanović, sljedeća koja nominuje Anči naša. Izvoli, Ana. E, dobro jutro, Milane. Dobro jutro. Pitao na mene, hoćeš me sad zvat normalno, Ana, reko naravno. Pa ja ću stvarno biti kratka, samo ću reći koga nominom. Imala sam stvarno dosta toga da kažem, ali nema potrebe sada. Nominujem Dalilu, ostavljam Dejana. Stvarno imam najbolje moguće mišljenje o Dejanu. Čula sam još da daje popuste na proizvode. Redovan sam kupac, tako da očekujem da se to obračuna. Ana je sačuvala Dejana, poslala Dalilu očekivano i to bilo od njene strane. Sad ćemo čuti Dina iz Žepća. Neću. Koga ti nominuješ? Dobro jutro, Milane. Pa evo ja čisto tako kratko. Drago mi je, evo što se tiče Dalile, drago mi je da imamo opet korektan odnos. Imali smo tu svađu, to jest ja sam to rekao što sam rekao, a znaš da nisam mislio, izvinio sam ti se onu noć. Ne moraš se sad čupat. Ne čupam se ja, Milane, želim da to kažem. Smatram da si jako hrabra poslije svega, da si jako dobar prijatelj, to se vidi i vjerujem u tvoje prijateljstvo sa Matorom i Anđelom, ovo što su govorili i da se ne trebaš bojati, da nećeš biti sama napolju, da te babo čeka i tvoja familija. Eto, to ti želim od srca. Što se tiče Dekija Dejan, Dejan zna jako dobro moje mišljenje o njemu i svaki dan mu govorim, volim tvoj AK. Ne, dok je trenirao. Ne, trenirao ni dalje. Volim tvoj AK 4. Volim tvoj AK 47, tvoju municu kad pucaš, kad rešetaš. Tiše! Imam sve najbolje mišljenje o tebi, imali smo tu neku raspravu veze pijansku. To je to, pošto sam u boljim odnosima sa Dejanom u zadnje vrijeme, ostavit ću Dejana, poslaću Dalilu. Hvala. Dino je poslao Dalilu, a sačuvao Dejana. Sad ćemo čuti Marijanu X. Maki, da čujemo i tebe. Samo da navuče. Samo spusti mikrofon na dekolte. Tu je. Ajde, ustat ću ja da ti ispoštujem zbog Igora. E, hvala ti. A on mi je snimao kavere one. Znam. Da. Nije tada ona ni bila s tim, tada je bio s mojom drugarom. Tad je bio sa nekom drugom. Tiše! A ko da bi ja snimao kavere da platim? Ajde sad da se manimo toga, nemojte sad da me remetite. Nemojte sad ničko da me remetite, molim te, zaboravit ću šta se tada kažem. Ajde čujemo Dalila ili Dejan. Kratko i jasno. Kratko ću naravno posle svega ovoga... Što se tiče Dejana, mi nemamo komunikaciju, niti ćemo imati do kraja realitija. Ne mislim da si loš čovek, samo se tako predstavljaš u posljednje vrijeme. Smatram samo da si odličan realiti igrač i da si nekako pripremio istorijat ovih svih ovdje učesnika i da tako i pucaš, ali nije mi jasno kako posle svega što ti se ovdje izdešavalo, kako obratiš pažnju, šta ko radiš, šta ko priča i to sve, svaka ti čast na tome, tako da... Nemam loše mišljenje o tebi, ali nemam ni potrebu za nekom komunikacijom.
To je to što se tebe tiče. Što se tiče Dalile, Dalila i ja smo u okej odnosima. Ti si meni draga na neki način, znam da sam ja tebi. I zato smatram da nema potrebe da, znaš, ja sam bila okej sa Anom, nema potrebe da provlačiš mene kroz taj sukob sa njom. Bilo je nešto kao fazon. Ne, pa da ne o tome da pričam uopšte. Okej. Priča je odnosno sa mnom. Bilo je ono kao fazon ko stoji iza nje. Ja smatram da ja ovdje stojim isključivo iza sebe, iza svojih postupaka koji su, kako vidim večeras, sjajni bajni u odnosu na druge, tako da ti si meni draga, naravno ću tebe sačuvati i to je to. Hvala ti. Sad baš kažem, rekao, iznenadit će Marijana svojom nominacijom, Zoli. Ajde čujemo bivšu Zolinu devojku, Nevenu kreatorku. Nevana, Nevena, dobroveče. Dobroveče, Milane. Jako lepo izašao čeras, moram da priznam. Posebno trepavice ona pola. A to su trepavice, ja sam mislio traka za kosu. Sandra mi je lepa. Ali majke mi kao traka za kosu. Da, da ide odavde, jel da? Da. Pa liči malo. Nosi crninu. Shvatila si, dobro je. Ajde čujemo Nevenu. Da, posle mi poslala druge, Milane, Nevena, iskoristit ću te nove. Dalila ili Dejan. Znaš kako, bit ću baš kratka, sad sam se setila kad je bilo ovo da je Dejan ima dobar odnos sa MC Alex, da nikad nije prvi ništa rekao uvredio, onda sam se setila sebe neke podele budžeta koja je bila tu pre možda mjesec i po dva.